Još jedan dan kao stvoren za kulturizam, iako se vreme po ko zna koji put nije poklopilo sa našim željama. Međutim, to nam ni najmanje ne smeta da odemo na krajnji jug Srbije, u Vranje. Vranje je grad čistog kulturizma, grad jednog književnog velikana i sasvim posebne gradske pesme. Grad sa sopstvenim ritmom, kako života, tako i igre. Vranje je prava kulturistička poslastica. I evo nas u Vranju, gradu Bore Stankovića. Gradu koji u svakom aspektu kulturizma ima šta da ponudi svoje, autentično. Ceo dan smo ovde, nadam se da nam kiša neće poremetiti planove. A kao što sam već pomenuo na početku, Bora Stankovića, idemo prvo u njegovu kuću. Tu nas čeka šire društvo. Kuća Bore Stankovića, epicentar kulturnih dešavanja u Vranju, nalazi se u Babazlatinoj ulici. Kaldrma sokaka koji nosi ime Borine bake i danas koda čuva odlučan korak literarnog genija, škripu kapidžika koji su krili znatiželjne devojačke poglede i setne uzdahe. Nadam se da ću nešto od toga autentičnog Vranja doživeti baš ovde, gde me je čekao moj prijatelj Milan. O, gde si Milane? A gde si bre, Boško? Ne, nije Arno, al... Nemoj da azdisuješ po mnogo, da ti kažem. Šta kažeš? Ne, nije Arno, al ne azdisuj po mnogo. Ako se i vama učinilo da Milan priča nekim nepoznatim jezikom, onda ste pomislili isto što i ja. Daj prevedi, lajbati. Nije baš nešto lepo vreme i nije nam po volji, ali ti nemoj da se žališ. Vidi, ako budeš tako pričao ceo dan, meni će trebati prevodijac. Obavezno, ali ću te naučiti i par reči, tako da neće biti problema. Možda ćeš otići bogatiji za jedno novo iskustvo, za jedan novi izraz, za neke nove reči i možeš tako malo i da zovitlavaš ovaj gore na severu. Vranjski govor je nešto sasvim autentično, što ste, verujem, i primetili. A upravo ta autentičnost krasila je i najpoznatijeg Vranjanca u čijem domu se i nalazimo. Međutim, moja sfera interesovanja danas nije samo Bora Stanković i njegovo nasleđe. Mene zanima i to znaš, kompletno kulturno nasleđe Vranja i Vranjskog kraja. Zašto smo baš došli ovde? Ovo je kompleks Muzej kuće Bore Stankovića, inače ovaj ovde deo je ono pravo Vranje, dakle stara čaršija. Što znači da je ovo prva lokacija za rasplitanje vranjskog kulturizma. I šta nas ovde čeka? Ovde nas očekuje jedan manji prikaz onoga što Vranje može da ponudi i kao što sam rekao, pre svega kroz pesmu, kroz igru, kroz muziku, kroz govor. Pa hajde da se upoznamo prvo sa time, pa ćemo o svemu ostalom. Hajmo! Milan mi reče da uđem u kuću i da potražim Lidiju, dok on pripremi nešto što želi da mi pokaže. Ja se složih, jer znam da ću od Lidije saznati sve što me zanima o nasleđu Bore Stankovića. O, Lidija, dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli u Memorijalni muzej našeg književnika, velikana srpske književnosti Borisava Stankovića. Hvala puno. Lidija mi je ukratko ispričala o životnim neprilikama velikog pisca, posebno naglašavajući da su njegove nedaće bile tolike, da je na kraju napustio i svoje rođeno ognjište. Ne znam koliko ste upućeni, ali Bore je zbog materijalne situacije morao da proda ovu svoju rodnu kuću. Dve godine nakon Babazlatine smrti jednoj svešteničkoj porodici, tačnije svešteniku Arsi Popoviću iz sela Buljesovca, to je selo nadomak Vranja. I ta tapija, upravo pisana Borinom rukom iz 1898. godine, se nalazi ovde u ovom središnjem delu kuće gde su sada porodični originali. Srećom, samo je ta jedna porodica živela ovde posle Bore, što je po autentičnost kuće bilo veoma značajno. Znači nije pretrpela nikakve velike promene i izmene, sve do 64. godine je živjela u njoj, e onda je Skupština opštine Vranje otkupila, nekoliko godina se radilo na uređenju muzeja, tako da je zvanično otvorena za posetioci i pretvorena u muzej 18. juna 67. godine. Da kažemo i to da su u tom prilikom bile sve tri Borine kćeri na otvaranju muzeja, Desanka, Stanke i Ružica, mi imamo ovdje jednu fotografiju koja dokumentuje sve to.
Mene zanima po čemu se to Bora razlikuje od svih drugih srpskih književnika. Pisao je na lokalnom jeziku, koristio je dosta lokalizama, koristio je i mnoge strane reči, znači u ono vreme je bilo dosta Grka ovde u Vranju, zato što je Vranje bio trgovački grad, ne znam, albanske reči, grčke reči. Tako da, većini Srba čak i u današnjem vremenu nije razumljiv Bora. Razlog tog nerazumevanja je samo i isključivo stari vranjanski ili vranjski jezik, koji danas možemo čuti samo u kinematografskim ostvarenjima. Taj stari vranjanski jezik je, može se reći, i nije sačuvan baš u tom izvornom obliku. Vrlo malo tih starih vranjanaca zna i govori i upotrebljava taj stari vranjanski jezik. Čak ova omladina možda jako malo, nažalost jako malo, može se naći među njima da je čak i oni ne razumiju pojedine reči. Sad mi je malo lakše, jer neću samo ja biti u Vranju kao pao s Marsa. No, jedan od razloga mog dolaska ovde je upravo i upoznavanje sa svim specifičnostima Vranja, te poželim da nastavim svoje vranjsko kulturističko istraživanje. Lidija, meni je muzej fascinantan, to sam rekao i evo ponavljam, ali mi fali uvek ona interakcija da sve ovo doživim još nekako savremeno, da mogu da opipam, da vidim, da čujem. Za tako nešto čeka vas iznenađenje upravo u dvorištu, vidjet ćete o čemu se radi. Dobro, da ne gubim vreme, možemo i zajedno. Ajde, ajde. A to iznenađenje bila je scena koju je pripremio moj prijatelj Milan. U ovoj situaciji u ulozi Mitketa, možda i najpoznatije književnog junaka Bore Stankovića. Čogidžije, čočeci meteri, ovambre! Ovambre, braćo moja slatka, ti koštan ispred men, vi oko njuma i do njuma, al bez daire, jedna do drugu. Aj. Verujem da malo ko od vas nije upoznat sa delom Nečista krv i Mitketom kao likom, a ovaj monolog koji upravo gledamo i slušamo predstavlja možda vrhunac Stankovićevog stvaralaštva, bravuroznu minijaturu iz pera velikog Bore. E tuj pesmu da mi sviriš, moju pesmu da sviriš! Tiki, i ja go ne znajem. Samo mi u noć dođe i u san snujem. A moja pesma je Golema. Golem je čitav opus Bore Stankovića i zaista se dobrim delom kultura Vranja oslanja upravo na to. Sin Poleteja, što iskaja to i maja atovi, puške, sablje, žene. Samo koju ne je pogledaja, njene kose ne mrsija, njena usta ne celivaja. Naravno, nezaobilozno u Vranju je i pesma, pa se i u delima Bore Stankovića provlači veoma često. Poj koštan, poj žal za mladost, za moju slatku mladost, što mi otide u ništa i brgo ostavi, poj. Vikaj gu, moli gu, neka mi se još jedan put vrne. Samo da ga umirišem i osetim. I kada sam pomislio da je ovaj dramski prikaz kraj sjajne prezentacije kulturističke ponude ovog mesta, začu se i dobro poznat zvuk. Iako je guča sinonim za trubu, Vranje je daleko duže bilo na neki način prestonica ovog instrumenta, a ovo je upravo odjek te tvrdnje. Thank you.
Čak i u ovim zvucima trube osjeća se specifičnost Vranja, neka seta, neka tuga koja provejava u duboke pore ljudske duše. Bravo. Ja moram da vam priđem da vam pružim ruku. Da. Čestit. Hvala. Ja sam Boško. Ej, ja sam Nenad. Boško. Drago mi je, Nenade. Drago je i nama. Nenade, kakav je ovo sastav? Prvi put vidim dve trube. A, pa ovo je sad malo skraćeni sastav. Jel, mora tako da bude? Dobar deo ovog orkestra nedostaje. A razlog su brojna veselja koja su u toku. Kako se zove vaš sastav? Pa ovaj orkestar se zove Orkestar Stefana i Nenada Mladenović. Inače, to je bivši orkestar Milana Mladenovića, Bakije Bakića, to je familijarni orkestar koji ima veliku tradiciju. Pa ja, koliko se sećam, viđao sam vas u Guči. Mi smo u Guči, ja sam rekao, 35 godina i više. Ipak, Guča danas gaji neki moderniji zvuk trube, a ja danas tražim nešto što je vranjsko, nešto autohtono. A šta je to autentično ovde vranjansko što ja mogu od vas danas da čujem u ovom sastavu? A da nije ovako, da kažem, tužno, tugaljivo, jer i Mitke nije u stvari takav, vidjet ćemo posle. Da, pa možemo da sviramo, evo, da čujete turski meham. Kako turski to, meham? Da, kako to zvuči. Ja ću da se vratim na mesto i da uživam. Može? Može. I opet ta neka tuga obavija svaku notu koju vranjska truba daje. Gotovo kao da ovaj instrument plače za nekom neostvarenom ljubavi. Kako ovaj utisak o tužnim notama podelih sa Milanom, on odluči da odemo do susedne avlije, kako bismo nastavili priču upravo na tu temu, na temu vranjske pesme. Iako sam mislio da smo s muzikom za danas završili. Kako misliš, nije kraj predstavljanja vranjske muzike? Ovo nije kraj svakako, možda jesmo poznati u modernim vremenu po trubi, ali ono što zapravo karakteriše taj muzički aspekt Vranja jeste stara gradska vranjska pesma. Aha. I nju je proneo nekako u svet zapravo sam Bora Stanković u čijem smo rodnoj kući i ovdje ćemo kroz Kapidžik da idemo do Pribojčićeve kuće, koji će biti centar za očuvanje stare gradske vranjske pesme. Inače, sama kuća je stariji objekat od Borine kuće i delo je Dobrivoja Pribojčića, odnosno njegovog oca, poznatog trgovca i kafeđije Manasije Pribojčića. Oni su pomagali samu porodicu Stanković, zato što je takva zla sudbina pratila Boru kroz njegov život, ali ono što se osjeća u njegovim delima, ta toplina, ta bliskost sa svakim, kako je on uspeo da pronikne u te ponore ljudske duše i da iznese ono najosetnije, jeste zapravo ta vranjska gradska pesma u kojoj je sazdana ljubav, čemer, jad, patnja, dert i to sve izjedna. Isto kao i vranjski govor. I na celu priču, sa balkona začuh interesantno pojanje. Kolika je noć sad, ja se po njum vijem, ubavinja tvoja šano, ne da mi da spijem. I upravo ovog trenutka potpuno doživeh vranjsku pesmu, gde razumem svaki ton i svaku reč. Izgore mi srce šano za tebe. Ano,
Izgore mi srce šano za tebe. Kakav kulturistički spektakl. A mi i dalje aplaudiramo, a evo i ruke svaka čast. Hvala vam. Ja sam Boško. Branimir Stošić, drago mi je. Branimir Stošić Kace, baštinar je stare vranjske gradske pesme. Čovek koji je ostavio pravo kulturno blago u arhivu Radio Beograda, a njegov fah je isključivo vranjska gradska pesma i druge žanrove ne izvodi. Branimire, meni je i drago, a i čast mi zadovoljstvo što sam ovo doživeo, da na ovako autentičnom mestu slušam autentičnu vranjsku muziku. Hvala, lepo je to čuti. Šta je to što sam čuo? Čemu je specifiku? Pre svega, ovo je jedna autentična stara gradska narodna vranjska pesma, rubato pesma koja govori o ljubavi. U stvari, veoma je pogrešno mišljenje da su sve vranjske pesme tužne, setne, bolne. Suprotno je u stvari. Sve vranjske pesme su pune života, pune ljubavi i pune životne radosti. Iskreno, malo sam zbunjen. Nespojivo mi je da u radosti čovek pati. A kaže, izgore mi duša. Pa da, a zar ljubav nije radost, zar ljubav nije lepota? Pa i to kad gori, pa i to je lepo. Istina, istina. Sad, nešto sam primetio što nema veze s pesmom. Dobro. Epoha je ista, ali se, Boga mi, vaše nošnje razlikuje. Jeste. Ovo je autentična gradska vranjska nošnja sa kraja 19. veka. Međutim, ovo je nošnja jednog običnog čoveka, običnog građanina, nije, što mi kažemo, nejađijska, odnosno nije gospodska nošnja. A ovo je znači gospodska nošnja? A ovo je gospodska nošnja, ovo sa ukrasima, sa ovim gajtanima, sa ovim lepim vezom, sve, to je gospodska gradska. Inače, označavala i nošnja, označavala stalež, kao što i fes označavao stalež. Možda bi ovaj fes više pristajao meni, običnog čoveka, a bogatiji čovek bi nosio fes lepši sa onom kićankom, tako da je sve to označavalo. Dobro, kad uđe Vranjanac u Han. Sad, u An. U An, da. Znači nema H. U vranjskom dijalektu govoru ne postoji H. To je zanimljivo. Uđe Vranjanac u An i sad jedan je došao ovako gospodin, jedan običan čovek. Šta ko naručuje? Koju pesmu? A to, pesma nema stalež. Eto još jednog zanimljivog odgovora, a evo i razrade istog. U stvari, pesma je priča i svako bi u pesmi trebao da pronađe neku svoju priču. Svako se pronađe u nekoj pesmi. Samo što se u pesmi ta njegova ljubav zove Stana ili Stanika ili neko drugo ili Šana, ali sve je ista priča. Je li živi vranjska pesma danas u vranjskim kafanama? Ne toliko. Nažalost, ne toliko. Uvek nađe se po neku u kafani ko će da potraži tu pesmu, ali nešto nije mnogo prisutno. Kao što se sve menja, kao što se menja grad, kao što se menjaju ljudi, kao što se vreme se menja, pa se menjaju i pesme, menja se govor. Menja se gotovo sve. Pa pravo blago jeste ono što se sačuva od davnina. Sa pesmom sad znam na čemu smo. Ali ostaje da istražimo i koren svega, a to je jezik, odnosno govor. Milan reče da je baš tim povodom da nama da tražene odgovore ovde danas i Žikica, najstručniji Vranjanac na temu vranjskog govora. Opa, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Boško. Ja sam Žikica. Žikica? Dimitrijević, da. Pa vi ste ovde prvi koga razumem od reči do reči. Pa to je dobro, ne treba vam rečnik i prevod. Pa Boga mi, ja stvarno sam sve više uveren da mi treba u Vranju prevodila. Pa ne bih rekao da je tako. Na prvu loptu izgleda, evo u ovom lepom, prelepom ambijentu dvorišta kuće Bore Stanković, gde je on nezaobilazan kada se radi o Vranju. Kao pisac, kao književnik, kao pripovedač. I kad smo već kod njega, moramo reći da je on onaj koji je ovekovečio taj vranjski govor na koji se vi prvo pozivate. Neki klišeji o vranjskom govoru nisu ni mene zaobišli. Jel vranjski može onako da se
kako da kažem, klasifikuje kad se govori ono gu, ga, gi, ge, ili je to? Pa jeste, ono, kad odemo prema severu, oni kažu, kažite nešto povranjanski da se nasmijemo, ali to nije tačno. Evo, ako čujete Boru Stankovića i monolog Mitketov, sigurno u tom monologu nema ni giga gu, već ima jedne poeme. Pa apropo toga, Bora Stanković je upravo podigao te standarde pripovedački, u književnom smislu, poetski, u smislu kada je govor Mitketov stvarno jedna poezija ili jedna poema, i u lokalnom govoru, a to je u stvari taj, nazovimo, vranjski dijalekt ili govor. Upitao sam Žikicu, kako će se u Vranju provesti gost koji ne razume vranjski govor? Vranjanci su vrlo gostoljubili, prema tome razumit ćete se, sigurno vam ne treba prevodilac. Dobro, ali ako ja ne želim da oni znaju da ja nisam iz Vranja. Pa jeste, ali taman posla. Mi kad odemo gore i dođemo u Beograd kod vas, vi kažete, aj kaži nešto na vranjanski da se nasmejemo, pa bar da nekako... Aj kaži nešto na vranjanski da se nasmejemo. Pa idemo do Amam, pa do Beli most, pa onda u manastir. Ne, pusti ga, on si nema svrtkuić. Šta nemam? Nemaš si svrtkuić. Svrtkuić? To je mesto gde ćeš da se malo skrasiš i da malo miruješ. E, tu su u pravu. Čak i na vranjskom. Ipak, posle ovih mini predavanja, treba mi malo prakse, malo vranjske poezije, da čujem u malo većem komadu ovo verbalno blago Juga Srbije. Evo, ja ću vam pročitati jednu pesmu koju sam napisao upravo o Vranju, mada ne pišem na dijalektu, ali ova je baš na dijalektu. Da čujemo. Pa da čujemo duša. Znajete li kude spije duša na Vranji? Ne znajete? Ja će vi kažem. Po sokaciji u kafane i u trubu. Kad se razbudi u gornju čaršiju ko utvara kroz moju, kroz tvoju dušu, aluje po cel dan i noć. Samo ne znajem kad, kako i kude se vrne. Ni Bora ne je znaja, jer njugu nikad nikoj ne je videja. Ajde da gu zajedno tražim. Nekako sasvim prirodno dođo smo do priče o duši. Duši Vranja u govoru. Duši u pesmama. To nas je i podstaklo da nastavimo traganje za dušom Vranja. A gde drugde? Do manastiru Svetog Nikole. Duhovnom centru Vranja. Tamo nas je čekao otac Vedran, spreman da nas upozna sa ovom svetinjom. Oče, blagoslovi. Bog blagoslovio, pomazi Bog, dobrodošli. Bolje vas našli. Prvo što sam primetio u ovom hramu je velika ikona Bogorodice Trojeručice. Na izgled identična onoj iz Hilandara. Da, ovo je verna replika Hilandarske Trojeručice, urađena od istih materijala kao Hilandarska. Inače, manastir Svetog Nikole u davnoj istoriji bio je metoh manastira Hilandara, njega je darivo car Dušan, tako da ne samo manastir, nego i Vranje i okolinu oko Vranja. Znači, mi se faktički nalazimo u delu materijalnog i duhovog nasljeđa carske Srbije. Tako je. Manastir Svetog Nikole, iako ima više vekovnu istoriju, sveže je freskopisan i pojedine kompozicije su mi privukle posebnu pažnju. Oče, ja sam video na ulasku fresku novomučenika Jasenovačkih svetih. Da, svi znam. Čuo sam da vi imate delove njihovih mošti. Da, imamo delove mošti Jasenovačkih mučenika. Ali i brojne druge čestice moštiju od kojih otac Vedran izdvaja. Svetog Jovana Zlatoustog, arhidijakona Stefana, onda Ignjatije Bogonosca, tako da... Sve te mošti iznose na određene datume ili su dostupne? Dostupne su skoro svakodnevno. Znači, kada god je liturgija, kada god je veće bogosluženje, kivot sa moštima se otvara, tako da poklonici ovog manastira i svete obitelji mogu da celivaju mošti. Blagoslovite i nama. Izvolite. Zaista je veliki blagoslov iz nedelje u nedelju se poklanjati i celivati mošti pravoslavnih svetitelja.
ali posebna obaveza da se priče koje one prenose obnaroduju na adekvatan način. Kao na primjer priča koja se razvija iz čestice moštiju koju upravo primetih. Oče, vidim da ovde imate deo moštiju prepodnog Josafa Meteorskog, da. Osnivača Meteora. Tako je. Poslednjeg carskog Nemanjića. Tako je. Neverovatno. I evo, po drugi put u serijalu pominjemo ktitora Meteora. Možda nas to put već tamo i navodi. No ono što je trenutno sigurno je poseban osjećaj koji imam dok stojim nad moštima ovih svetitelja. Ta blagodat Božja se i osjeti kroz bogosluženja, a i manastiru su se dešavali isceljenja. Ima svedočanstava novih datuma. Svedočanstava novih datuma. Skoro je bilo jedno isceljenje, tako da je to slava Bogu. Slava Bogu. Sa verom u Gospoda i sa nadom u njegovo vaskrsenje se dešavaju ta čudesa. Oče, a gde su mošti jasenovačkih mučenika? Ovo je ovde lobanja jasenovačkih mučenika. Oni koji su postradili u Drugom svjetskom ratu. O jasenovačkim mučenicima verujem da dosta znate, ali s druge strane, da li ste ikada čuli za surduličke mučenike? Za Jasenovac i nesrećno vreme koje se tamo odigralo svi znaju, a za surduličke mučenike ne zna se puno. Pa ne zna se puno zato što to se eto, zataškavalo, krilo, skrivalo. Možda ne bi ni znali da ponovo te mošti se nisu projavile. Naime, u pitanju su ljudi masovno ubijani od strane bugarskih okupatora tokom Prvog svetskog rata. Iako je toliki masakr bilo teško sakriti, dželati su ipak pokušali da prikriju tragove svojih nedela. Oni su zakopali masovne grobnice, onda je posle Prvog svetskog rata kralj Aleksandar podigao spomen kosturnicu Surdulici. Međutim, taj period između Prvog i Drugog svjetskog rata je bio jako kratak period. Dolazak Bugara u Drugom svjetskom ratu, oni su potpuno minirali tu kosturnicu, a te mošti su razbacali, niko nije znao gde. I onda, otprilike, mislim da je 2008. godine čovjek zakupio grobno mesto, preminula mu je majka i počeo da kopa, i onda su samo mošti izašle iz zemlje i to je bilo brdo mošti, tako da ponovo se pokrenula ta priča o bugarskim zvercima. 2017. godine su oni proglašeni kanonizovani od strane naše crkve za svetitelje, tako da jedna velika priča, jedan veliki svetitelj. Ja sam svedok da u vojnoj kasarni, u vojnoj kapeli, kada su donešene mošti mučenika surduličkih, one su sutradan blaguhalno zamirisale, tako da je, ja kažem, jedno 50% kasarni mirisalo blaguhalnim mirisom. Oče, video sam fresku takođe ovde na zapadnom, da kažem, zidu hrama. Ali gde se čuvaju mošti? Pa, jedan deo moštiju imamo ovde. Ovo su delovi mošti koji su stali u kivot, a sada ću vam pokažem još mošti što imamo od surduličkih mučenika. I kad sam mislio da sam ovde sve video i doživeo, otac Vedra nas je poveo u Horsku galeriju, gde nas je čekalo bezmalo celo jedno selo u kivotima. Evo, Boško, ovde se nalaze ostale mošti surduličkih mučenika. Ovo je samo još uvijek jedan mali deo onoga, znači ovo su mošti koji su nađeni ovde oko manastira. Glavno stratište je bilo u Surdulici, tako da većina mošti surduličkih mučenika nalazi se tamo i u spomen kosturnici i u crkvi u Surdulici. Oče, ovde se vide i neki tragovi nasilja. Tako je, vidi se ovde trag udarca u lobanju, ovde dečija lobanja gde se vidi ulazna rana od metka, tako da kad bi još više malo istražili, sigurno bi našli još veća zverstva nego od ove što su prikazane. I neka ovo moje iskustvo, ovaj susret sa svetim i stradalnim narodom, bude kao klica svedočanstva koje treba da se raseje. Priča o mučenicima koji danas bdiju nad čitavim narodom. A vama neka oni budu razlog da dođete u manastir Svetog Nikole u Vranju i da im se poklonite. Meni je posle doticanja duše Vranja
ostalo još samo da doživim ritam vranjskog srca, te potražih negde zvuke vranjskih igara. I imadoh malo sreće, jer je jedno folklorno društvo upravo stiglo u Vranje sa dalekog puta. Meni je samo žao što sam stigao na kraj, ja sam Boško. Tanja, drago mi je. Drago mi je, Tanja. Ja bih rekao, izvinjavam se što vas budim, ali ako sam čuo, niste ni spala. Nisam spavala jer smo noćas došli sa jednog divnog festivala iz Skoplja. Pa me kuće dočekala moja ćerka od 3 godine, tako da me ostavila bez spavanja skroz. Pa dobro, mnogo ste vredni, pravda. Ne vidi se taj umor na lici. Nadam se. Gde se ja nalazim, ko ste vi? Mi smo folklorni ansambl Sevdah iz Vranja. Ovaj ansambl upravo neguje igre iz ovog kraja, i to u svom osnovnom nepromenjenom obliku. Upravo ste gledali Vranjski čoček, to je jedan deo iz koreografije Staro Vranje i tu koreografiju igramo, ja mislim, jedini mi u Srbiji. Svi igraju Vranjsku svitu i igraju Vranjsko polje, kako su ga nazvali, mi igramo seoske igre iz okoline Vranja i imamo ovu koreografiju koja se zove Staro Vranje. Dobro, ja sam došao na kraj, nisam baš video. Ja bih voleo sve ovo iz teorije da vidim u praksi, ako niste mnogo umorni. Nismo, ponovit ćemo zbog vas. Stvarno? Naravno. Jedva čekam. Da ne bude da ste dolazili za džabu. Ništa, ja sam spreman. I evo još jedne pazle u kulturističkom doživljaju Vranja. Sad kada se napojih vranjskog jezika, naslušah vranjske pesme i nadisah vranjske duše, dođe vreme i da okusim vranjsku kuhinju. Milan me pozva da se nađemo na obodu Vranja i da odemo do jednog autentičnog mesta, do Konabe 79, gde nas čeka opet autentično društvo. Jedan doktor za kafane i jedan doktor za kožu i one bezobrazne bolesti. Ali i jedna prava vranjska bogata gozba uz vranjsku dobrodošlicu. Drago nam je da ste svratili do nas, do restorana Konoba 79, koja se nalazi nedaleko od grada Vranja, na neki 4 do 5 km, a u blizini nam je i autoput i odvajanje sa autoputa, odnosno naplatna rampa, na neki kilometar i po. Tu smo postoji obeležje kako da nas nađete, lako ste nas našli kako vidim, snašli ste se bez navigacije, eto vas tu, eto nas, pa da se mi lepo družimo, da se malo počastimo. Ako se ovo na stolu zove malo da se počastimo, onda sam ja koštana. No da vidimo šta je ovo ispred nas. Trenutno na stolu imamo jagnjetinu pod sačem, imamo teletinu pod sačem, imamo prasiće pečenje, imamo mućkalicu i imamo butkicu pod sačem. To se sprema onako starinski, evo, baš da se vežem za butkicu, a za ostalo ćemo lagano. Sprema se jednom velikom zeljmanom loncu sa medom, džemom. Izvolite, poslužite se. I vi poslužite se sa medom, džemom, čilim i još po nešto da ne otkrivamo recept. Valjano je da se proba. Probat ćete pa ćemo da vidimo da li se vama sviđa. Da se bojite da će neko ukrade recept?
A ne smemo sve da odamo, mislim... Doktore, izvolite. Doktore, je li ovo dobro za zdravlje? Više nego dobro. Kad doktor ovako prepiše ove delikatese, na meni je samo da ih redovno uzimam. Ohoho, ja moram malo prstima, je li to problem? A moguće, sve je moguće. Ako mogu Kinezi što pićem, ajde mi prstimo ovako po naški. Da mi prvo nazdravimo, da vam poželimo od srca dobrodošlicu kao dobri domaćini i da vas uvek u zdravlju i veselju da čekamo ovde. Živjeli. Neki specijaliteti ovog kraja nažalost nestaju sa menija. I to iz sasvim pogrešnog razloga. Zbog nerazumevanja. Imali smo i škembe čorba, smo je malo izbacili zbog naziva. Ljudi se malo ovako uzdržavaju, to je jako... Pa prekrstite je. Ma, malo ćemo da modernizujemo to savremenije. Ovaj, znači, staroštilja imamo svašta nešto od ćevap mesa. Imamo kobasicu koja se samo sprema u naš restoran. Vrhunskog kvaliteta, to morate da probate. Ali definitivno ćete morati da probate. Jer ljudi koji nam ovde dolaze, svi se hvale. I što se hvale što ovde jedu, traže da ponesu kući. U stvari, ovde su očigledno porcije tolike da vam preostane toliko hrane da ponesete kući i jedete je još dva dana. Međutim, sve ovo na stolu, kao i sve ono iza nas u ovom danu, nije ni približno atraktivno za svetske ljubitelje ezoteričnog kulturizma, kao ono što doktor Srđan Tomić ima da nam otkrije. Doktore, jel ovo kulturno nasleđe i ovo gastronomsko nasleđe i ovaj gastronomske čarolije, to je jedini razlog da se dođe u Vranje? Ne. Kao i stopa, odgovori doktor. Te poče da nam otkriva tajne Vranja. A ono što je najvažnije i što je vezano za Vranje, to je u obratnoj proporciji koju naša nacija zna u jugu Srbije i staroj Srbiji, a vezana je za postanak i opstanak naše nacije. Šta to znači? To znači da se mi nalazimo na mestu koje je Sveti Gral, odnosno ognjeno kolo Balkana, jer je Vranje okvireno najtoplijim banjama u Evropi, a možda i u svetu. Dobro. Dakle, istočno imamo Vranjsku banju, Bujanovačku banju, Kumanovsku banju, zatim dole ide Kosovske banje, pa prema opštini Kuršumlije, odnosno gradu Kuršumlije imamo Lukovsku banju, Prolom banju, Kuršumlijsku banju, zatim prema Leskovcu su još neke toplije banje i završavamo taj krug sa Niškom banjom. A šta to znači? Nisam shvatio. To znači da se ispod nas nalazi, što bi rekao papa u srednjem veku, lanac zlatni sa kojim je nebo vezano za zemlju, a jevrejski mistici ovo mesto, odnosno kabalisti, nazivaju Sefirot Daat ili Veo Bezdanan. Doktor Srđan tvrdi da je Vranje svetski epicentar po mnogo čemu, pa čak i da se dobar deo antičkog grčkog nasleđa oslanja na Vranjsko. S obzirom da ova naša civilizacija nama natura Grke kao oce i rodonačelnike svega i svačega, pogotovo nauke i medicine, ja bih samo da podsjetim, znači naša reč jaz, zajaziti vodu, jednako lečiti se u lekovitoj vodi. Na starogrčkom reč lečiti se je jazis, jasu je zdravo, onda sve što je vezano za zdravlje ima reč jaz. Dakle, potiče od nas. Doktore, jazam gladan. E, tako. Jazam gladan i preći ću i na mućkalicu. Može, tako da dolazimo do onoga šta je starije, kokoška ili jaje. A mi smo sada na izvoru. Ja ne znam šta je starije, a ne znam ni šta je ukusnije od svega ovog na stolu, ali znam da ima dovoljno razloga da svaki pravi kulturista dođe u Vranje, da ide tragom kulturnog nasleđa, a da završi na ovakvoj gozbi u konabi 70. Dobro, došao kad god došao u zemlju čudesa. Uzdravlje, ljudi, i vidimo se ponovo u Vranju. Da će Bog. U svakom slučaju, Vranje daje svakome ono što traži. Od kulturnog nasleđa i književnih velikana, preko pesme za sva vremena i sve vremenskih svetitelja, kao i ritma koji je zaista jedinstven.
O gastronomiji začinjenoj ezoterijom tek da ne pričam. Dođite u Vranje, jer u Vranju nema lazanje. Sve je domaće, ukusno i autentično.